中國話女錢好加用話工作2家用中國Ja sam Srbin i u Kini radim, mnogo volim slatko, munkejkom se sladim. Pirinač ja jedem 3 puta na dan, zato sam u Kini mnogo radostan. Ljudi oko mene na sve strane pljuju, kad pojedu nudle i zadaha truju. Kad Kinez zapoje, melem je za uši, kao da je jesen, trava se osuši. Kineska je roba, najbolja na svetu, sve što sam obuko, nanelo mi štetu. Kinezi su ljudi, pa i oni greše, ali je sve u redu, kada se nasmeše.